Pozdrav svima, moje ime je Dušica Rikabal, imam 36 godina, trenutno sam u Subotici, inače živim u Čikagu posljednjih 10 godina. Polaznik sam kursa, Platinum kursa Sloboda Amazon. Trenutno sam na pretrazi proizvoda, ovo mi je drugi mjesec. Našla sam kurs tako što sam istraživala za sebe opcije koje bih mogla da radim od kuće, jer imam dvoje dece. I onda mi se svidela ideja, malo sam preduzetničkog duha, pa mi se svidela ideja da nešto prodajem online. I po svemu sudeći po našoj trenutnoj situaciji, vidi se da je budućnost u digitalnoj ekonomiji i biznisu online uopšte. Kurs sam našla na Facebooku tragajući za podrškom, za grupom za Amazon. A Amazon sam izabrala zato što živeći u Americi sam vidjela koliko je to stvarno rasprostranjeno i vidim priliku i šansu da tu stvarno može da se uradi nešto i za dalje svet, pošto se oni i dalje šire. Tako da, eto, iz tog nekog razloga sam odabrala Amazon. Pokušavam da nešto uradim za sebe online, kako bi čak i više mogla vremena da provodim sa decom, to je moje zašto. Da ne bih morala da idem da radim od 9 do 5 za nekoga negde, nego želim da budem sam svoj gazda. To je to od mene. Da, što se tiče kursa, kurs je vrlo detaljan, mentor je vrlo iskren i objašnjava sve u detalje, znači ne treba vam neko predznanje za kompjutere, znači osnovno znanje, poznavanje računara je dovoljno. Postoje Facebook grupe u okviru kursa, mentor i njegov tim su spremni da odgovore na sva naša pitanja, tako da imamo punu podršku za ovu i smatram da je vrlo dobra ideja za sve ovo da se krene sada, već je rasprostranjeno i sada je, mislim, pravi trenutak da se krene u biznis na Amazonu, jer se Amazon jako brzo širi zbog trenutne situacije. To je moje mišljenje. Želim vam sreću, to je sve od mene. Hvala.